start trouble with that then. Tako. Lick your bed. Tako. Hey, I love you, Debo. Lick your bed. Kak se čujem? Tako. Hey, I love you, Debo. Ne, čekaj, čelaj. Kak se čujem? Dobro se čujem, nice. Ok, vidi se da sam live, nice, brele, nice, brele, nice. Kak izgleda to? Aj, invitam te. Veliko. Kak izgleda to? Aj, koliko sam ga bolio. Invitam te. Veliko. Koliko sam ga bolio. Nadam ću možda da se vidim sa Matijom. Neću. Češ, Dino. Nice. Mute je bravo. Mute. Češ. Češ. Bude. Alehem. Ajde, stani. Aj ti namjesti mapu. Ako gledaš, idi tamo u sobu, da mi ne odvajem ovdje. Šta da stavim? Namjesti ti mapu. Koju? Ma za ovaj. Vani, vano, da se zagrijem. Što ti ne lajvaš na trovu? Road to... God, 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 god. Ko je ti ovaj neko? To mi je poznato. Ma ja sam panj. Tako. Aj hejskem ako smiješ. Ma ne, ne smije vrat. Al povećaj malo ovaj. Povećaj ovaj. Eto se tu. Ček, ček. Keyboard cam. Ma ne, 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 dobro je. Tako hoće i da bude, znaš. A? Ej, ej, alo, bidi, bau. Da ja tamo šeram onima, mojima. Da, da, šeri. Sad kad ti joinaju neki kidovi. Ma neka, neka. Ej sad ovo. Odem na Discord, iako je zabranjeno da se... Tako, tako... Tako, tako... Kako se zove onaj? Ma posto spio. Posto sam. Mislim mi je to slučaj. Yes, yes, yes. Let's go, let's go. Yes, yes, yes. Let's go, let's go. Tako. Okay, da imamo sve dobro.
Sveštima, let's go. Čemu to? Ti došao neko, jel ti došao neko? O, ne znam. Ok, da imamo sve dobro. Ej, Sveštima, ej, let's brale, go. jebao. Čemu to? What the fuck? Ti došao neko, jel ti došao neko? O, ne. Aj, plavi jar, leđi pump. To je to. Opa, Dina, odloži se. Što kašli mi je, Jel bre? meni lost mislio da tebi puka live? A nije to to. Tebi loš intro. Čekaj. Iva, Nikola, Dušan, njemu ne. Zoran, Ova, Portrait, Dušan, Čovra, Tomi, Pitan, ima neću mi je. Vid, Dobro, ne nabraj na glas. Au, neko će ti kvalitirati. Au. Ne, ne, ne znam, ja ne mogu vidjeti više. Jap. Još samo milion nešto. Hoću da kupim kontra, znaš ko je Anda? Ona je mlađi igra. Ne, jel se. Ozina, ona je igualnim igra. Aha, da znam. Bio mi je poznat, ali nisam htio reći, ono, da znam. Neko zvoni, evo ime ga moram prebiti. Aj, van, van, da se zagrijem. Aj, aj, dođi. Gdje si? E da, od njega, znaš njegov PC kakav je bio? Šta? Hoću da kupim njegov PC. Ja mislim da on to da je. Ja tebi šito. Ne, bilo je dugo da pička. Слышно на продаже как. Добро, добро, да. Ай-я. О май гад. Страшно, ово очи. А что се доредишь? Лепо сам ти дал 203, шта? Окей, не. Aha. O bože. Daj dođu vam, kid. O bože, ti sto klipa strašno. Outplay sam te jeba te. Ti ja. Ovo je djela.
Dobro, Mitro. Ej, idi ti u prangiju, ono, tvoju dedino jebot, koji kurac od igricu. Ne mogu da se smijem, jel te boli me rebro. Boli te, jaj, to je malo. Ne, ne, ne mogu da se smijem. Marš, kurac. Aaaa, uuu, sad se na kill stao. A što si lucky kid? Gdje ti bio? Sorry. A ti nemaš ruke, ja ne znam šta je ovo. Sada nju snajpaš. A? Ne, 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 nikad ja. Ej, sajko. Ajjoj! Jes, mi ga stavio. Baš si ga poređio, ne? Neko, neko to. Nima. Zvijek, neko zove. Alo! A kako si... Ovo si bio lak. A, sorry. Sorry, ovo je bilo lak. Ovo... Ovo nisi znao des. Ahi? What the fuck? Dobro, pičku, šta me ruka sad svrbi? Ti si retard, mali. No chance. A šta me vređaš? Čemu? Ja tebe nikad ne vređam kad me... Ne, idi govna, molim te. Nikad te... Dobro, ti si... Ne! To kancer igraš se. A šta? A šta kancer? To je... Ja. Ti kako... Ja igram kako znam. Kako znam F4? Ne. Ovo nije bih. A, ovo je GG, ovo je GG. A, ovo je bjelo GG. Koja pička materna, jebate.
To nisi zagrejan, znaš kad bi ja tebe ovako vino. Hvala bi GG, ne. Sad sam se pogubio. Ej, A jebate što ti juriš za tim hajom, ono. Ne jurim haj, sad nije. Jedni govna. A ovo je lak. A ne, ja tebe nisam vidio, znaš? Ja tebe nisam vidio. GG. Ja tebe nisam vidio. Ne. Dobro. A ti si... Koji kurac je s ovom igricom, jebate da me ti ubijaš. A ja sam vošt. Iskreno. Iskreno. Ne, da, da. Dobro. A dobro, jebem li ti stajanje, znaš da si dead pičko i onda stojiš tako retardira. Šta radiš sad ti? Zaš moraš stajat sad ko retard? Eto, on se mute, panj. Što se mutaš? Ušao mi je tata u sobu, nešto da mi kaže. A, ovo te prebio. Šta? Prebio te. Če, če. Šta mi je prebio se prebio ovo? Koja prangija? Aha! A da. A ne, ja nisam izvadio pam. Sam imao za dva jara. A nisu, dobro. Koja pička materna. Thank you.
Ne, kako nije to Phantom u kutiji? Ne, nisam jumpao. Dobro, što ja ne mogu editat? A dobro, idi u kurac, retardo mali. Igraš ko kancer sad, jebot. Što igraš ko kancer, jebot? Ne vem je što to ko retardnik ispitio. Mene ne zanima kako ja igram, ja te bubio. Šalim se. Nije ništa smiješno bilo, okej. Zašto? Ne igramo kreativa, ne igramo... za pari, tako. Kak' jesi ti retard, mrtvi ono. Hvala. Evo te, moram si našto. Boli mu glava nešto, ne znam šta je. Ale. Koliko imaš delay na streamu? Ma nemam pojma, par sekundi. Si ti dva put poslao notifikaciju, šta već? Igrat mi je dva put da si live, nekom te. Ej, ej, alo, bidi bo, what the fuck? Feeling a little lame, assist in my bone. Let's go. E dai, e ho ti dovrei solito. Da ti dovrei solito. Da, imamo svi sto nje. Gle sad, šta ćeš hitat sve? Ti prošao to da, da. Hito sam te, brate, hito sam te u drugom paralelnom univerzumu, bre, uale. GG. A mrtvako, mrtvi, kako igraš kanče? Sorry, živi. Živi, ih! Pa da. Yes, you got place. Joj, da imam slušalice sad. Isto niš ne bilo. Ma ne bi bilo ovano, to bi te desi. Ne bi otišao dole, te je pumpe da kaže. Alo! Ja sam misliš da je tvoj zid da si ti krenuo da editaš, znaš? Jel igram bolje na ovoj prošljene rezoluciji? Nam, ovo je. Ne, kako će me zbunio, bolj? Nisam znam šta će zbunio.
Ono što nije mi bilo poziv. Ma laki. Ma bra, laki rejs. Kurac, znam a. Letim u a... What the fuck? Sad. Aj, leva idem aren. Sad ću da igram ovako kancerski, a? Šta kažeš? Da igram? Pa igraj, bilo bi lijepo. Čak si dobar. Kažeš da je dobar, pa odluči se. Invictus Leon u item shopu. Duplo V. Ko koristi je Leona? Ma ne, još sve sam... Onaj, kako se kaže... Ja ne koristim. Ja ne koristim nijedan, niči. Ovaj kaže, koristi sad si Victor Slan, ovaj Citin, ovaj... Dalasom Dala, ovaj Markonic. Nemoj, jebote. Si mutovati. Na kraju dođi ovaj Boba Roga. Ne, si mutovati. Ne, nemoj. Bana će mi strin iz Europe. Boba Roga, ako gledaš ovo... Ko tebe, ha? Čekaj. Boba Roga, ako gledaš ovo, znaš da tebe podržavam, ali... Ipak ono... Boba Roga! Šalim se. Devan, znaš što je Goldinizov vrat? Dino. Kaži. Klipo, onaj Goldinizov vrat, znaš, Klipo, pobedio sam Leona i Opte u 2-2 boksa i znaš. Al stvarno jeste pobedio, ali ono, stream. Samo mu dao gost. Leon ga pikeks. Ništa, idemo u pičku, šans. Kako mi boli glava? Da li imaš šanse da imam koron? What the fuck? Ne, iskreno ne znam. Ma i ako imaš, umreš, oživiš. Da. I onda se opet spawnom. What the fuck? Skeleton, what the fuck? Skočio sam skočio, jebem ti državu, ideje na nan. Aj, tu. A to je 1 km. Craig, ma Craig, ajde. Šraj ovdje, ajde. Glava je. Pozdrav za PewDiePie, hvala na suvu. Pozdrav za Vida Žufića. Žufića. Zufić. Zufić moraš reći. Zufić. Da, a šalim se, nemam pojma. Lik mi je Lando, znaš? Nije Lando, nije čilan. Imam pištolj, eto što ja imam. Just nice. Srećni po... Dete. AR. I kad bi našao farm, to bi bilo lepo, znam. Sve imam. Imam farm. Molim te, ajde. Pijem. Šta sam mucao ja sad? Ma, neću komentirati. Imaću ga bim, oni imaju samo jednu kuću da lotaju kad su u oštri. Gdje su? Ne znam da je ovo.
Ma na mainu ono, znaš kao, znaš ono. Znaš kao znaš. Dođi kupi plavi pump vama. Nice. Plavi pump. A onda imam jedan splash, buke leve. Oh, koji debili, snikaju se, snikaju se. Ček da kupim plavi pump. Ulešio sam ja. Čekamo da uleče vamo ko... A ništa. Spalili su. Što su ne zapali keo, what the fuck? Ček, čekaj, imat ću ga sa druge strane, čekaj. A je, what the crash. Tu si ti, a? Nice. Čekaj, pazi, tu je šunja. Skinja shield? Bravo. Tu sam. To je mrtvo. Alo? Sto, noko, ne ga trsat. Okej, okej. Ovo je mrtvo dozim. Au, bioj, brad. GG. GG, aj, skupi full wood, idemo dalje. I aj, hoćeš skupi full wood i uspud ćemo skupljat cigle, ali idemo prema Kregiju. Da, to sam ja htio da kažem sve. Aj, aj. Koliko imaš wooda? Jedan dvost. Jebot. Alo, alo, dođi vamo, alo, vamo. Prati mene, prati mene, alo, udaraj ovo. I ova ograda isto. Uzimaj si, jebot. Šta je mrtvo? Kaki loot imaš? Zelenjar, play pump, pištolj, gas cam i... Bro, kak je to combat pištolj? Ovo? To li novi? Ma ne, novi pištolj neki. Još dođemo ovde, spaz. Maybe. Hoćeš? Hoćeš. Znaš da mi ne... Amir to mlago, e. Oni nekim bi očekivali da smo tu. Čekaj, idem po ciglu ovdje. Po ciglu je ovdje. Sad ću da igram onako kupance. Baš mi regio kakav je kill, ali bitno sam rubio. To sam sponsor, znaš. Ja idem, znaš šta radim? Ja ono, idem da ubijem lika, ali da nije kance, znaš. To sam sponsor kako god da ga ubijem, na kakvom igram. Ne fajtuju se, nisam ih regio. Jel' to ti fajtaš ove? Dobre, sklonilo se naglo. Boš do lenda mogu stalno, a? Šta kažeš? Ja bi da sad čekamo ove iskrege, oni će morati u zonu, znaš? Da ih sad čekamo negdje, a? Šta kažeš? Alo, vidi, reagiraj kad ti markiram nešto, ljudi su tu. Evo ih tu, si vidio? Vidim. Aha, aha, aha. A šta is nazad čisto? Aj, chili, chili, nemoj da fightaš. Čekaj. A ovo 45 inko ovoga, dođi, dođi, dođi. Ovo su vošti. Ne, veze vošti ili ne, aj, dođi samo. Kulik na tebi, a? Pa nije. Kucaš ove. Imaš možda launch? Ne. Aj hurimo, hoćeš. Ma ne, bojme joj. Aj ne, aj nove, aj nove. Pazi, ja nisam full shield, to znači. Ne, nemoj, nemoj dolje biti, tako. Ja sam bavio dve jednome, ja mislim, kreku ga skoro. Ali sam low, low sam ga dobro, onak. E, čujem tu lika. Tu je, tu, tu je, vidi, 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 vidi. Pepepepepe, retard. 39 ink onaj. Da, da, ovi su team. Daj prvo napadamo ovoga, on je sam. Hvati. Okej. Uzmi hajde, uzmi hajde. Skinio shield onome. Rekat sam jedno. Onome sam skinio shield. Pijem jedan big shield. Tink, ovo je dole ispod nas. Dobro, lik me kaca. Tu ispod nas njegov. Skinio shield onome.
Aj, zadržam ovog. Spemaj ga. Bacit ćemo ovo da ga zapali. 10, nema ništa. Pazi. Aj. Alo, vajti, 20 vajt. A dobro, ja ne mogu da... Mnogo si jednoga, aj, ubij ovoga, molim. Nemoj da me trsta, daj moj, spremaj ga, nice, bravo, super, bravo, daj si 5, daj si, ne znam. Malo obraćaj pažnji na to da je lik tu, ono, ne vjeraš tako. Idi, igraj kancerski. Da, onako koliko radi. Idi na njega, ubit ćeš ga. Šta nam sad tu je, toliko smo ga lovali, nema shielda više, ne ništa. Ali eto. Ubijam ga, trust. Ne tako. Ne tako. Ima, šta? Koliko shielda ima je od? Spamaj ga, ne daj ni malo da se shielda. Spamaj! Edite ako može. Moraš malo paziti. Samo ne daj mira. Pazi, ej! Ne mec. Moraš ga ubiti bez meca. Pravi do moje kartice, ima sigurno stvari. Ma ne mogu tu ili. Onda ga ubi. Ne, nemoj to radit. Nemaš meca, konju pojedi ove. Pazi od gore da te... Pazi! Debilu! Moraš ga ubit. A jebote, Stefane, moraš pazit u pičku, zašto radiš? Onda ja treba da klačam. Šta si za... Tako mi boli glava, cijel dan jebote. Korona. Idemo Craig, ajde. Ajdeš opet ovdje, a? Ma ne. Craig, idemo. Tako mi boli glava. Ne mogu da gledam, moram da smanjim ovaj brightness. Ne znam zašto. Ali ovaj igram, kad sam počeo da igrati su ide igra. Djelajem da šta mi na tvoju ovo. Da. A, bože. Bajde me, nemaš čestu, da znaš. Na tvoju. Tu, kod mene ima... Ne znam koliko čest. Ne. Ubio ja jednoga? Ne. A što ga šejkam za koju milu majknu ono? Ja nisam mogu lik se camp. Lik je 20, 30 HP max.
Ne, ne znam sad šta da ti kažem ja na to, ali eto. Ne, bravo, vajte, znaš? Ti imaš i shield, ima se... A vidim, vidim, jel te to ovaj ubio? Biga se, da, da, da. Daj se biga, ali nije full i dalje. Da, ali imaš shotgun. Pičko i ti, jebot. Ovo je ga na prozor će da pita, čelo nam je. Ja nisam ništa na sve, ovaj. Splashaj, splashaj, alo. Ma neću splashat, nadam kad te dignem ću splashat, sve to. Šta ima da se kupi samo na onaj? Znaš šta sam trebao, trebao sam te rebootati, onda da tebi big i onda da se splashamo skup. To bi bilo puno pametnije. A jebi ga! To bi je lik tamo. Ma neću. Sad bi, prvo mogao bi naći metke za šotku ili pump si makar. Dobro. Idi on u c... A, ostavi što. Svrbi me noga, brate. Aj, idi odmah, idi odmah, ripu. Ne. Ovaj, pamp. Ja. Nice. Imaš healove, alo? No da. Samo ih tu fight, oni 100% ne znam, loši su čim da to rade. Oni su prašni. Hvala će da spremu. Svi je pump tam ubio. Idi ne... To nije njegov zid, bro. Ima 6 MG, ali samo ih spamaš sa tim. A nije samo spamat, bro, da. A ne, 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 kada sam, samo kroz zida. A što me svrbi jebot. Ovo ja zaboravio skroz na tvoju kartu, znaš? Ti krenuo da njih butaš bez kartice, znaš? Aha. Ali dosta. Zona kreta, strade da mislim. A, rušite će do zgradu, retardi. A, real talent, real talent. Imaju mesa. O, samo talent može. Šta je talent? Ma talent, šta ti nije jasno, ne znam šta je talent. Ne. Nice.
Vidi mene šta za meni oružje. Kere. Svrbi me uho, pa šta me svrbi sve jebo. God, bro, da. Ma evo nositi ovo govno i gdje vidim. To nas i guzi co vreći s tim. Ajajaj, me smrbe. Mi imrave. A ja mislim da te ne bi trebalo sad rebootit, ne ne. Eto šta je to, nemoj me ništa. Ne znam, zaboravio sam dio onaj Big Shield, jevi ga vrati. Tamo u mainu. Ne u mainu, tamo, znaš. U onoj bjeloj počinu. Launch bi imao moje i drekec, ali. Jel ima, ajak vidiš auto, zemi. Uzmi auto. Ale, ne vidim. Jaz. Zona je u kurcu. Tu ti je Big Shield. Evo ga, našao sam i ovaj. Ajde doći tu su bačve da to iskoristim. Da. Ajde, neću te čekat, sam ću iskoristiti. Ajde, 1, 2, 3, 4, 2. Ne, pa šta? Pa kako ti idem brže? Majke mi nisam pio. Udaro zid, red. Uzmi ovo. Zidba. I would have spouse. Aha! Zašto meni kad dođem do auta uvek reš? Si primetio? A ti imaš sviba na svetu. Lipesne. Omramo ti skrivi to. Bolje da piješ, Big Shield. Bro, da piješ. Pio sam, imam 100. Pio sam. Kak je Stjepanj, majko. Poz. Oho, Leo na streamu. Poz. Ja ni ne gledam chat. Toliko sam veliki youtuber. Veliki youtuber. Klač god. Poz za PewDiePie, pio za Mr. Beast-a. Pozdrav za Suel, pozdrav za Daniela, pozdrav za Čovru, pozdrav za Leona. Ovo stvarno ili izmišljaš? Šta? Pozdrav za Suel, pozdrav za Čovru. Oh! Poz. Pa je to random mačka, šta? Ovo, tamo sam mislio da ti kažeš na I, ono. Onog lika. Ma ne, nisam toliko glup. To ti je onaj Tommy Shelby iz Peaky Blender, šale. Au, trebi skvati na ovaj, what the fuck. Poz za astronauta u oceanu, sprda. Za babu Smiljku. Ajmo na 20 ušća lajka, ostavri taj. Kože, jamaš. 1.5 milion, ili? Šta? 1.5 milion sabo. A zamisli, ostavim live upaljeno. Dođu vam, idemo dalje. Ova White Hill, o čemu gledamo? Jel ti stvarno bili oni na live-u, ili? Ma Čovra i Leon su bili na live-u. Da, pozdrav za Čovru. Pozdrav za Michael B. Jordana, poz. Pozdrav za
Idi levo loot! Levo, ja gledam desno, znaš? A tamo su likovi, moramo brzo povuku, vraćamo se. Aj, izađi, izađi. Izađi, izađi da nas ne čuju. Alo! Joj, brzo. Ovo, dođu vam. Plivu srke, ne. Ale! Lavi pump uzavio. Dođi, dođi, dođi. Ja vidi. Prati, ne? Spremaj ovoga. Kao, spremaj ovoga, nema ga, vrati u kućicu uša. Nisi mi dao metko iz AR. Šta jebem to glava. A, imaš pad, aj pad ako imaš. Ajo. Ale, što sam peda, mi, brale, ale, grr. Ikad im srušili pad, alo, aj srušim pad, da ne možda se pedaju. Daj, lik, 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 solo, solo, solo. Solo, sigra. A, nije solo. Dobro, jel vam keva aparat ili na aparatima, ono? Epe, ne, kivu ne. 32, ovi su bad. Aha, aha, to je neki fazona. Pazi leđa! Koji, kancerin? Ej, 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 aaaam! Fight je, ja ga pušam. Dobro. Dobro je. Svaku, šta spema? Ma super je, BMTK uvred. Gledam da vani špi. Ma mi smo sa, ma mi smo te bili, znaš? Nismo trebali, idemo tamo, znaš? Aha, aha. To je nešto novo ovog sveta, ne znaš kako. A trebali smo, koji smo mi pamci igrije. Pa ti spavim, da, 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 znam, znam, pamti. Aha, aha, to je nešto novo. Pa nije ništa novo, znamo to već, šaljim te. Smješno. Ja. A ovo, kom ste vi kada ti napisao ovaj? U kom ste vi kalvu? A on rekao da ide na trening, znaš? Mislim... Treba bi imat 29 pregleda. Jer sam popularan. Nemoj da dodadaš nikog, znaš? Znaš koliko je najviše gledatelja što se sad imao? 7. 226. Koliko imaš sabova? 35, ne seri, šiš, šiš, spr. I ti kaži šefu na foslu za sam. Kola, aha. Kola. O bože, tako me boli glava. E, za arena delimo kodove, ceo stream na 30 ljudi, dropamo kod u chat, ovo. Bože. A šta ti radi, oni? Da vidimo da li možemo ubaciti čovr. Kao, bre, ne. Ne, ne, nemoj, neću moći da se skoncentrašem na game, nemoj ga bolj. No, inače ti si skoncentrirani god, what the fuck. Onako ne znam što radim, slušam njega i... Gledam game. Čovrat, ti si brate. Šta si pio na njegu? Imam... P-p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 -
Hvala, Bogotak, sprdam se. Bogotak, ne. Igrice, bil dan kao, ala ša, ćemo to je. Zamisli, evo te, djete ti se rodi, izlagala, ko kao ga sam dala, evo te, pa da ga ubiješ. Kiflam, evo te. Mokrom, ne zapamljamo. Aha, oni su usudili da landaju, aha. Lagano. O, gdje ideš, tamo na tvoju, ili? Ili? Neću ti reći.
Ma stižeš? Same ti, ja nemoj sam... mi, samo ti mi nemoj davat motivaciju za ovu igru. Neću, imam bad gun, pucam bam bam, what the fuck. Kako mrzim ovo ovaj shotgun, kako je to shotgun uopće, jebat. Gorašak, pljenak, pičku umri. Gdje, ti rekao gorašak, a šta da kažem, jebate, pirinač u pičku maternu. Gdje dođi, imam, znaš koliko minija, 7 minija, je. Ja sam nabi si još minija. Dupila, mam. Poslije kad bude treba mi shield, da? Stefan je tu, a? Dobra, nemam. Daj, dođi, donesi, onda evo šta kenjaš. Moram čest, ne? Tu, prđakaš. Prđakaš. A ne mogu, dođi vam. Imam i čagove, mora da uzem ga, dođi vam. Ne bude tako. A ja pijem bigove onda, kad si panj, ono. A pi jedan bigger. Aj, dođi vam, panju. Jao, jao, spaljeni. Čeri, šta radim ovako? To. Ajde, imam big shield, sad me ti jebeš tu, ono. Evo i tebi jedan. Ma ne, čagat ćemo, čagat ćemo. Dobro, onda stekam. Napam. Imam čarić, tako te zanije. Ja sive leve. Liko je? Imam onaj, Što puca onaj ljubičarski onaj. Sniper. E tu, penji. Alo, mene ne vidi. Čekaj, ajde, idem sve zove. Noko? Nice, čekaj, utmo, pokazam te sve. Kako ti? Noko još jednoga? 11 dobio, 18, 11, 1. Pa dobro, to ne možda bilo baš ovdje. Dobro, bro. 20 opet. Okej, jebat. Bigam su. Ti trsto ovoga tu, nice. Next. Stižem. Dobro lik, ima kancer u mozgu. Ja nula met. Nice. Ja sam imam, nula. Aj, dođu vam na vatricu. Ja su vegan. Imaš heal-a, ne brin. Za medama, ili? Da. Neće ti ovo dovoljno biti. Kako ti za šalja? A nemam baš, a imam ovo govno. Ne, ja mislim da ovdje gore ima još me ovi. Ej, alo! Ovdje, lik, nemoj! Ne mogu, a debili. A nula! A šta? Bro, what are you doing? Ne. Šta ćemo šef? Ovo, a? A, ma zeleni pam, šta ću ti davati to govno kad imam zeleni pam za to. Imaš tu svega, ja ću ti samo dat shotgun i metke za shotku i ti se jebi. Mets imaš tu, šta ću ti ja da... Šta si cava, ve? Šta si cava? Imaš 5 lajkova. 5 lajkova? Ma, neći. Neći mi lik. Reši. Uđio s nama u palo. Onaj dami, kako se bi zvao? Mami, sprda se, ne znam. Onaj reba dami, znaš ka? Znam. Hvala. On kaže, mi igramo arenu, znaš, duo.
I kaže on, lik mu došao sa, onako, jumpa mu na glavu, kaže, gledaj ovog Spidermana. Spidermana? Ja, eću ti. Sada se, ej, idi gore, zemi loot, nemoj me zjebat sad, ti dođem tamo, te udarim šakom usta tvoja. Aj, brzo lootaš, imamo auto, tu bežimo za ono, mi i... A ti si nesposoban, popet ste, jev. Ja sam nesposoban da pričam, ne. To nije ništa novo, what the fuck. Aj, jebote, kak je gret. Pepa je u gasu. No, je pa tiki. Pepa je u gasu. Pepa pig. Pepa u gasu. Gdje uzmi ovog kardinalo. Kardinalo. Šta je ovdje? Tu ima neke, li tu velike ima leđe spaz. Što sam ga ubio prije 2 godine onak. Kada je došla ova mapa tek je vrta. 2 godine. Ne, bez prnje. Aj, dođi vamo, nemoj bit, nemoj bit. Šta češeš mi jaja stalno? Auto. Ajde, evo, samo zbog tebe sad, evo, samo zbog tebe! Ti spani, lik. Moram da uzem dig. Eto, samo zbog tebe. Ne, ti mali ustav, ha! Tu neko bio i pedo. Sticks, ljudi, igram sa Sticksom. Lama. Lama, a šta? Pozdrav za CJ-a iz GTA. Pozdrav za... Nemoj ti da pozdrave. Ne, ja ću da pozdravim svoga najomiljenijega. Pozdravi celo selo. Svakog posebno ovako, idraj. I daj svakome po 3+. Milojko, what the fuck. Tu si uzmi play bump. Ili stane, možda vamo ima epic. A ne, nisam se ovog neće se. Pozdrav za prijatelja. Uzmi si, kupi si play pump, konju. Da nije, lagano znači, to sam ja. Skinio shield, ajde dođi. A, čekaj, kupem play pump. Lagano. Ah, Miki, Milane. Dva timo od jedan puta, čekaj. Pa, dođi. Dođi vamo. Nemoj. Uzmemo high vamo. Sam ne vidio zonu, da? Ovog ubijamo, aj, uzraku ga. Low, jesi to ti ubio? Bravo, brema. Ajdemo sad na ovoga tu. Blokaj mu pet, bravo. Aj, jumpamo mi, hajde. Jesi tu k tebe, a? Aj, helpaj. Ma daj, ovo je debilizam, šta rade? Me jevi ga je. Al, dobro! On ne može da mi se gleda. Jedan hit sam, wow! A ja sam glup, ja ti kaš help, ja ovo... I ti na kraju... Tih. What? Ajde, evo, idi tak sporo, super retardu. Miki Milane. Ubuš. Ne mogu, bret. Tu iza tog levo, A ne, jao. On se feda, znaš. Ne. Idi healaj se, ubuš. Nemoj, govori šta da radim. Moram. Ma wow, odličan igrač.
Znači, o, što to piše? Keva drolja, logično. Što to piše? Pa piše mu ime na Keva, nemam pojma, ne znam. Tebi neko u chat. Tebi neko u chat, vesti što je. Šta ovaj u kom ste vi kao što pričao? Jel on na treningu ili... Aj žena mogu njega u kao. Pozdrav za Jacksepticeye, poz, poz. Pozdrav sa onoga... O, muđa, malo. Poz, poz, kad ćemo kao? Oh my god, Dino. What the fuck, pozdrav. What the fuck. Oh, Serbian Games bio, sad si me se sjetio, a? Ale. Šta? Pozdrav za Kale, wow. Nah, to je najbolje. Coca-Cola. Right. Šta si Dino, šta si dao Ivi admina? Čuješ? Ma ja sam livao grupu, retarduo. Nisi. Daj, šuti, molim te, please šuti. Nisi grupu livao. Koju grupu? Ne, Insta ili gdje? A daj, za čepi! Nisi livo, da, to je to. Lagano. Lagano. Da, da, idemo, idemo. Gaz, gaz. Pozdrav za... Ne igram s tobom, jebat. Šta? Ne igram s tobom, najveće. Kak? Koliko points je... Deda 10k je... Deveta divizija, ili? Da, ja mislim. Ili deseta čak, znaš? Ne, deveta. Koja si divizija? Osma. Osam. Da, 10k je devet. A 20k je deseta, what the fuck. Nemam blan. Poz, poz za Matiju. Si ga dao u kao? Pa rekao si da ga ne da... A ja, Mati Spanj. Pa, pa ne si pitan. A, da, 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 sad se izvlačiš, nema toga. Aha, da, da, ti staj. Lagano. Čekaj samo da zapišem Matiju, je vjerni gledatelj. Znaš? Matija, znaš ti da bi, da ti je live s tjedan, Matija bi ti bio na live s tjedan. Matija, brat. Uj, ja da ubirem Matija bi mi dao krv. Matija bi ostao ako si na live. A što ti imam na live? Dobro. Ovo je nešto novo, no, endaš main, otvaraš testo, nemaš pao, znaš. Kupi si plavi pampu, mam. No haj, sve to vidiš. Da, god je mjesto i super je, znači god je mjesto samo kad nema ljudi osim nas. Jer onda imamo i dobar loot i sve, ali i eto, naravno da nema ljudi. Šta bi, ej. I kad imam best za main, znaš, onda niko. A kad nemam, onda idu. Ne znamo mi šta pričamo. Jebaš linije, gled šta je, baš sam ti 6 minija. Pozdrav za Luka, Full TV, poz, poz. Pozdrav, this build, čeo, what the fuck. Evo ti tu, to, to, to. Lavi javna, povodu, naj. To, uzmi to. Vrat, ona moja, to zove moja vraćica, ono gazi vam, mi pišemo vi i ne gazi. Aha, gaze, a ne gazi, kako to? Da, da. What the fuck. Vidi ga mini shieldara. Ej, ala, what the fuck. Iskreno god je, no no. Znaš, nije loš put. Samo što ja ne slušam to. Da ne, što ja ne slušam. Aha, aha. Matija. Fuck. Gdje naj dođeš s Matijom u video?
skroz. Šta da dođu s Matijom? U BG, kad Matija bude dolazio. Evo letim, jebote. A? Evo, samo, evo, samo za tebe. Sprdam se. A, vidim. Šta? Šta? Da, a? Ti si izgubljen, aha, mislim, znaš, ono, sve to normalno, ti si još mlad, znaš. To je Arapi. Daj, primjer, ne primijeti. Prijavit će me neko čuti. Daj, ne primijeti. Pa ti, pogubi, vidi. What the fuck. Surujem si guzicu. Jaoj, nemoj ovaj live da sve. Jako bitne informacije za live. Ovaj live nemoj da si obrisao, čuješ? Joj, planiram već. Znaš, ima ono u kreativu dosta toga. Evo si vidi. Ajde, kurvo. Ne seri. Hvala na... Dođemo. Ovo da smo terapiju. Ah, s tobom. Se nećemo. Ruši ovo da budeš kancer, kao. Da, kao neko će koristiti što nas. Daj, dođi vam, nema se. Ajmo ti ga ovdje, de? Ček, moramo biti kancer da sve lutamo do kraja. Dođi. Evo, kid. Nikom se nije dan pod slup. Gledaj kako je ljudstam, a? Ovo je da zažmirim. Ajde u zonu! Daj, ne budi koji šti kant. Hajde, letim u ovo. Likovi si vidio? Ispred. U autu isto. Gledaj desno sad ovo, gledaj desno. Tamo neki panjevi. Zdro. Dede! Šta rade ovi? Teletabios. Dede, jedan. Helpa, jedan je dead. On je znam pogod, na? Očajan je, da vidim, samo sve ne vidite. Bože, ići sad loot, ha! Ovo imaš bar ovo. Šta smo napravili? Ništa, apsolutno ništa. Hajde dađu vam, bebo. Bebo! Juj. A šta? Daju free kill, a? Aha, okej. Okay. Stream sniper. Samo su spamali, jadite, si skužio. Si tu žije? Si primetio? Nisam. Pozdrav za baku prase, poz. Ne. Zadnju blok, what the fuck? Je to tamo lik imao te ili je to... Aha, ono je za pričat. Za kafu. Kafu. Pozdrav za mi u koli. Neću te razumijet ako te kažeš, mora reći. Hello. Ajde, daj to meni. To... Evo tebi skaram, ali se igraj. Nas, bebo, what the fuck. Ne, nisam htio, kurvo. A dobro, baš si retardano. Šta daje? Aha, mi nije. Ma daje si. A ja pijem big. A, ne, dobro, hajde. Mogu si meni da bi... Ajde, zvone. What the fuck, čemu? Tolik, nije. Ja vidio metkove od zapam. Mislim da je lik. Plavi pump na podu kad imam plavi pump. Evo ovom liku, dao sam 2x100, a nekad, ono, znaš, ne daje ni 50. Neko me pitao u komentarima kako da izgradim veliki kanal kao ti, pa brate. To ne može svako te... Hustle, sprdan.
to ne može svako, znaš kako. Ne znam ja, čekaj, ne znam ja to odgovorim, ja sam to preko noći, nisam ono... Rekao ne, bi, on je samo te rekao, to rekao, kao, bi, svoje... rekao bi ljudi, nije to sve preko noći, ali ja sam preko noći, ja tako ne znam. Da, svi se skušali, da. Da, jednostavno sam bolji stream. Imam content što ljudi onak, ne znam. Dođe, ja te privučem, privučem. A što nije ova vatra u zoni? Biskop Trak. A? A to je racizam na vatrici. Vatrici. Benji. A zašto mora tamo da bude zona? Sad mi moramo cijel game da hodamo. I na kraju će neki da nas u blizu zone i bit ćemo svi da do zone. Eto. Koji kancer zove. Ma hodaj, ajde volite ja. Ja, idem mi se na WC, ja. Eto, vidiš tamo desno lik, nemoj da si ga pucu. Uđemo u zonu i onda. Imaš peti, a? Ne? Ma imam, evo samo za te... Ne, ozbiljno imaš ili? Ne. A i tamo ćemo da se pedamo. Ništa girice, brate, da pecam. Čekaj. Ja, ajde da se healam od storma. Oh, jevac. Da uzmem to, a? Umjesto harpuna. Ne znam, ne imam za... Ajde ti uzmi. Koliko imaš harpuna? Osim. Kita. Aj, prati me. Ma dođi vamo. Dođi ti vamo, nema za bazati. Samo rust. Da, je launchamo se vamo. Da, da. Strale kidera. Kad vidiš fight, ako nisu u zoni, nemoj, samo idi u zonu. Sad kad se neko camp ovdje. Dobro, nisu toliki kanceri. Da, to je ta zona kod ovog, završit će se zona tu negdje. Evo, tu. Nemoj prediktat, nemoj prediktat. E, likovi ispred, a? A? Lendi desno, i. Pedo se, pedo se. Tu lik, lik, e, likovi. 2 po 3 svi. Aha. To je nešto novo, a? A, da, da. O, 1-1-1. 35, 1 HP ovaj. Jedan je bio. Bukvalno. Ja ga čekam, ja ovaj... Dođi, dođi. Prekan! Aha, meni došli ti li. Alo, dakle? A jebi ga, trebao si doći sa mnom. A nisam, šta je? Pistons. Ne možda da se fajtaš nad meni. Sad treba da uđeš u buš i to je to. A eto, šta da ja radim kad su kanceri, ono, bro? Lik.
pazi tu, tu se neki aktivira. Jebi ga. Ma daj, kikaj ga, jebem li te u glavu tvoju, Stefane, glup si kog kurac, daj mi party lidera i stavi na private. Stavio sam, a party lider, ne, treba se zaslužiti, what the fuck. Šta radiš ti? Da namestim si hlače. Lelele. Sad kad se neko tu kempu u ovaj. Ma jebem ga usta. Ali mogu biti iza kamiona. Sve. O dobro. Kupim points. Koliko ti treba do čempiona? Meni? Da, koliko imaš points? Ne vidim poene. Zašto sam stavio strečanu rezoluciju? Sve mi imamo. Onda ću ti gledati reker poslije. Nice. Ti još na 2 kapojnici. Halo. Čemu? 2? Koliko imaš? Aj, nemaš, nije sad toliko. Idi, idi u settings i na hubu, povećaj hub na trenutak pa pogledaj. To, ona je. A znaš, većinu ovih stvari, ikona i to. Povećao sam na sve. Na sve. Nisi. A sereš, sramiš se reći svoju pojnici. Nije, nije. Nego, šta da poveći? 3k pojnici. Jeste. Povećaj hub. Odeš, gledaj, jel gledaš stream? Čekaj. Ajde. Aj, na sljedeću streamu ću ti pokazati kad si fajn. Aj. Gledaš? Da. Ovo tu, ne ovo tu, vidiš gemu i hub i to staviš, ovo tu povećaš na 100 i nešto više. I kažeš mi koliko points imaš. Da. Okay. 5 ljudi smo ostaviti. Ajmo leći vam. Kita. O šta je ovo? 7k50. Ale. A bi mi se trebalo ono nazad. Što njemu bilo jedan. Tako je. Odak to su one mene pucali. Uzmi to umjesto ovoga. Imam 2 launcher, bar. Nice. Dva duo i ti. A taj jedan duo se kempa vjerovatno tamo. One. 4. Kako, ako nas je... ako je 4 timova i 5 ljudi. Onda je 3 timova live, Rudir. Ja još dvojica. Aha, pusti njih da se pofajte oko selo. Dobro! Mislim da si ti njega. Da, ako ja njega ne ubijem, kurac. What the fuck? Buildaj cijelo, buildaj cijelo. Ne, ovo... Da, ga će ti tako stalo. Aj.
Ne, ne, a to sad veze što je. Radi ne, ne, vidi onaj. Samo, a ovo, eto, super igrač. Rodin, ole, pa da se tako zovem, ja bi si odrezao nogu i brate, i krompir bi posadio umjesto noge. Gledaj šta rade oni. Neću gledat, strašno. A, bože. Kako tu po tebi igra ovaj Neške? Trash. Iskreno jest. Očaj. No hate. Al ne. Ako on zaslužuje... Chila je. Ne, šalim se. Neške je brat, ali ono. Znaš kao. Šalim se. Pozdrav za Cristiano Ronaldo, poz. Još jedan game odigramo i gasi. Sam predobar live imao. What the fuck? Danas voda krenem, ja. Forza. Horizon 5, nešto. Forza Horizon 5. Da. To je brutalno nešto. To je ono s autima. Da, ali predobra igrica. Idemo kređi. Jako realistična igrica. What kako ima takav land? Odakle, gdje je iskočio, gdje? Mrtve. A on se vraća. Aj, dance mu ako ti ih ubijemo. Oni će dance u nama, jebano. Aj, svako ko ubijemo dance mu. Zamisli. Kod mene je lik, ima leđi čest dole. Neee. Jel to gore le... Nije dole, a dole je leđi čest. Glajda lik. A ovo epic pump imam. Stvarno? Da. Svako kubimo. Gle. A? Aj, ne pravi za zubicu, okej. Šta ima da se kupi dole na mašini? Ne znam. Leđi chest ovde, alo! Leđi chest! Gle? U seriji. I dva biga sam dobio, evo... Ne, ovo moram pametiti. Bro, to stream snajpe je. Stream snajpe je.
Dođu vam, prati me, aj. Da ne izgubiš odmah taj... Tam. Tu ima čest, nemoj. Lik u bradu, aha. Ovdje ima čest, tu si vi pump, nice. Ti pušaš, a? Da. Čekaj. 11. 41. Malo su retardi. Očajni. Ona baš invicijali. Izlazi na pizdu. Bravo! Gdje si? Nemoj, da si še drugi tim, imaš heal. Da. Mislim, budu patano. Nemoj to raditi da te ne budu... Jo, ovaj šakučki u mastu. Le! Aj, pazi da ti ne penalizir tu od ovih. Ja mislim da su još na main, ovo. Ja sam spalio main, ali možemo vidjeti. Čekaj, vidim da li ima bače. Ne vjerujem da je neko na main. Ima. Šta ima? Pogledaj main, panju. Ma ima bačeve. Ali bitno da nemaš ništa u glavi. Poz za Stefana. Da, nema na mainu, ili? Nema nikog na mainu. Sad jedino da nam vidi kako mine i sve to. Dođu vam. A dobro, što ja je zašto? Gdje si pedo? Da, stani, tu ću. Si pedo ti, ili? Nisam, nemaj peda. Ali dođi kod peda da se zajedno pedamo. Peda ćemo se. Samo da provjerim ovaj... Naš ovaj... Sefove da nađem zlato padava. Ništa. Drekic. Sad će ti bo. Ma zlato vrat, evo ti ako ti treba ja mini. Vidi ga. Koliko je 185 puta? Bravo puta, plus 75. 185 puta plus 75. Ma ti ne znaš, čuo si samo ne znaš razmišljati pa tako izi dobro, evo. Tako nešto. Dođe, ajde, launch. To ti je 260 kits, tako nešto ovdje. Aj, launch. Samo napred u zonu. Do ovog auta tamo dođe. Dođi ovaj, nemoj tuljanit, ajde, nemoj. Imaš dovoljno meca, Stefane, bolje da idemo rašimo liko i ubijamo ih iza materijala nego da farmamo mec. I da budemo materijali free. Šta? A on vrate edita da mi možemo da prođemo s auto. Da vrat. On ne zna što mi ne zna. Da, nešto novo znaš. Nova gramatika. To se uvijek moraš zapitat. Ja vidim, glajde toliko? Da, vi glajde i vidim neke karcinome. Ej, zađi. 2 plus 1. Alo, ovaj flash, 500 man alive tu. Alo, 27. 55 puta 27. Čekaj, palim ih. Ma šta ćeš palit cigles tu? Ma
ne, hood ovaj. 13 dobio, eto što da pa. Noko jednoga? Njega, nemoj ništa. Baci ga meni u drugu. Minions. Dva tu. Tu je lik. Aj. Kar? Ja sam ubio sve na blika, a? Halo. Na meni. Nisam ga ni vidio, ve. Krekan. Bosa, bosa. A tek, imaš minije? A dobro! Imaš minije, alo? Daj help, imam malo, ne mogu dat. Drž, molim. A, o bože, bože. L2R2, jebem u mrtve, vodfu. Ništa ljudi, to bi bilo to od ovog streama, poz. What the f... Idem se ubit, aj, lako noć, ubijem se pa se vraćam onako poslije, aj.